5. februara će biti prijem od 19 časova u restoranu Tvori Bedvi, kod našeg Granka, svi znamo gde je to, a sledećeg dana u crkvi, pravoslavnoj crkvi, na Švamedinu bit će nastavak druženja sve one koji nisu mogli da posete književno veče. Jer ja mogu dobiti jednu kartu od tebe za to pozorište. Eto. Znači, vidimo se na svim ovim događajima. Hvala vam. 27. februara, Svetosavski bal. Zato im kažem, ako neko... Srpski bal. To možeš zaboraviti, slobodno zaboraviti. Kaže, ne znam čemu se radi, ali nema veze. Ljudi moji, hvala vam još jednom što ste imali strpljenja, što ste svi došli, što smo odslušali ovo veče i nadam se da vam se dopalo. Za sve zainteresovane knjige su tamo, ja ću ovdje staviti pa možemo da se slikamo, da se potpisujemo i da uživamo u muzici dalje. Mujo, možeš... Pa molim vas da pomenemo za... Naravno. Tamo imamo aperu koji je književna stani pripremila i bit će nam drago da ostanete s nama, da se družimo, da se poslušamo. I naravno za ovo